U toku je javni poziv za upis dece u vrtić koji je otvoren u Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Jedini privatni vrtić u Pirotu, MyWay, počeće uskoro sa radom. U ova dva vrtića biće mesta za više od 150 deteta, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. I na oba mesta će naravno biti potrebno da se zaposle i prateće osobe, kao što su servirke, čistačice, ali naravno i vaspitačice. Tako da je to prilika da se i zaposle ljudi koji su završavali tu struku, prilika da u znatnoj meri smanjimo liste čekanja, možda i čak ih eliminišemo, ali ja se nadam da nećemo, da će biti više dece zainteresovano, da ćemo biti u potrebi da i nadalje rekonstruišemo vrtiće, proširujemo njihove kapacitete. IT sektor je u ekspanziji, o čemu svedoče otvaranje i dobar rad ZIP i trening centra. Stručni kadar se dodatno edukovao, a kada smo videli da imamo veliko interesovanje Piroćanaca, odlučili smo da i u zgradi Doma vojske obezbedimo još 1000 metara kvadratnih dodatnog prostora, upravo za rad i dodatno oživljavanje IT sektora, kaže Vasić. Trudimo se da pomažemo i onima koji žele da se bave nekim od zanata i uz pomoć Helpa i Unopsa realizujemo programe podrške, kaže gradonačelnik. Ove godine barem 500 ljudi imati priliku da dobiju novčanu pomoć za povećanje sopstvenog biznesa. Tu naravno spada i IT sektor i uslužne delatnosti. U okviru škole Dušan Radović, gde se vrši obuka odraslih, odnosno obrazovanje odraslih, među njima smo izvršili anketu šta bi oni želi dalje da se obučavaju, da neko od njih stekne neka stručna znanja u zanatstvu. Dakle, kao što ste vi rekli, da bude neko keramičar, da bude neko stolar, da bude neko moler, dakle da i njima damo alat u ruke, a uz ova dva programa što sam rekao da dođu i do sredstava i do materijala. Posle dve godine pauze u Pirotu će biti organizovan sajam pirotske peglane kobasice. Vasić očekuje da sajam bude uspešan kao i minulih godina, kada u Pirot dođe više hiljada stranih državljana. Polako se završava i sajamski prostor, gde će u nekom narednom periodu da se održavaju mnogi drugi sajmovi, ali ovo je svakako najznačajnije, je najbrojnija, najviše posećena. Mi smo 2020. godine imali posetu od preko 10.000 bugarskih turista, očekujemo i ove godine dosta veliku posetu. To je inače velika šansa i za sve ljude koji se bave u sektoru ugostiteljstva, i za restorane, i za kafane, i za privatni smeštaj, i za hotele, sve je prebukirano i naravno za one koji proizvode peglane kobasice i mnoge suvenire, uz to sve se to proda u tom danu. U budžetu su za ovu godinu planirana sredstva za realizaciju brojnih infrastrukturnih, ali i drugih važnih projekata za razvoj grada, jer je Pirot dobro mesto za život, ocenio je gradonačelnik Vasić.